I posebno ljudi, dobrodošli na moj kanal. Danas igramo GTA San Andreas Samp na Skill Areni. I samo se to da vam kažem, znači ja sam dao otkaz na, kako se zove neposredno, kosač trave. Jedan igrač mi je rekao nema veze što se tako kao više vozi na vozač autobusa, rekao je možda voziš malo više i tako kao malo više traje posao, ali plaćaju te 8.000, 3.000 više. I onda sam ja htio da snimam kako dajem otkaz na kosač trave, ali svaki put kad sam htio da snimam, znači ja sam htio sam da dam otkaz i piše ostalo mi još jedan sat da radim, znači ja sam tako kao vozio sam tako malo, tako vozio sam jedan dan, mislim svaki put pomalo sam vozio i svaki put kad sam htio da dam otkaz piše mi da trebam neki sad, treba da vozim još jedan sat, ili treba da radim još sat vremena. Onda sam ja to rekao adminu, rekao sam da nije neki bug, i tako nešto i poslije nešto me izbacilo iz servera. I onda kad sam htio drugi put uđem, piše onako bug fixes i evo se. I ja sam onda dao otkaz, nisam snimao i evo sad dolazim u opštinu. Imamo da se zaposlimo kao vozač autobusa. Samo poslovi. Evo ga, bus vozač, kliknite odaberi i pojavit će se na mapi crveni. Možemo kliknemo checkpoint. Sad ne znam, ja sam rentovao na 4 minuta, sada ne znam da ću moći da tamo da stignem. Ajde mi sad tamo, ne mogu dati tamo, nema onako put da se prođe. I ja ću vam pokazati kako to izgleda kada radite kao vozač autobusa ili bus vozač. Evo samo da, ajde parkiram ovdje ovog bicikla. Nije bitno. Ok. Stigli smo na mjesto, sada da se zaposlite, idete ovdje. Idete ovdje, nacrte na ovaj cache i kucite poslovi. Ili posao. I piše da smo se zaposlili. Sada pipamo T, kucamo oprema. Uzeli smo opremu. Znači, odavde je vrlo teško da izađete da radite tamo da vozite. Kada uđete u autobus, kucate liniju. Kao što sam prošli put vama rekao da sam uzeo liniju 4, to nikad nemoj da radite, uzmite uvijek liniju 1, kliknite na odaberi i prvo da upalimo autobus na broj 2. Šta je? Ajde, upalimo. Evo ga, upalio sam je na broj 2. Znači neki put možda upalite tako na broj 2, neki put neće. Tako da ne znam. Ako neće onda kucate kako se zove, engine. Ok, evo tako nastanete, svaku stanicu tako ima nastanete i to je to. Ja sam i prošli put rekao na prošlom klipu, rekao sam da sam vozio kao vozač autobusa i uzeo sam liniju 4, ali sam mislio da će više da mi plate. I ja sam vozio totalno u drugi grad. Znači to nikad ne odradi, to je liniju 1. I najbolje i sve. Tako bližimo se još malo 1 milion pare, cash. I ja sam rekao prošli puta, ali možda malo više tako vozite, zato što više plaćaju, naravno da neće da bude tako lak posao ako više plaćaju. Ja sam tamo onom posao travu pa nema gdje više, na onaj posao. Ajde, htio sam da ga pustim da ode, ali nema veze.
Odo. Znači, samo da vam pokažem koji će moj stats. Ja sam level 2. Kao što sam rekao, znači, radio sam tako kao kosač trave. Šta se desilo? Ne znam jeste me stalno za ono. Nešto da bogomol baba. Da me udari ovaj neće. Ja mislim da je ovo bila zadnja stanica, sada parkirati tamo odakle su uzeli autobus. I to je to. Evo, plata 8000 i bonus 48. Kako da kažem, ajde, kažemo dolar. I to bi bilo to što se tiče ovog tutoriala. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I ćao.